Od kada je 25-godišnji Stevan Savić iz Jagodine u jednoj Facebook grupi objavio da nudi besplatan prevoz do bolnice svim sugrađanima kojima je to neophodno, ceo grad priča samo o njemu. O njemu ovog jutra priča i moj kolega Dejan Milošević. Dejane, dobro jutro. Ispričaj nam ovu lepu priču koja dolazi iz tvog kraja. Dobro jutro, Marija. Taj humani gest u početku je izazivao nevericu Jagodinaca, ali kada su se uverili da Stevan zaista pomaže onima kojima je pomoć najneophodnija, počeli su sve više da ga zovu i nude da ga zamene onda kada Stevan nije u mogućnosti da bilo koga preveze do zdravstvenih ustanova. Evo prilike da i mi ovog jutra upoznamo Stevana Savića. Stevane, dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste se odlučili na takav korak? Šta je bilo presudno? Pa presudno je bilo to što sam i ja više puta bio u situaciji da mi je bio hitno potreban taksi prevoz, da nisam imao sredstava za tako nešto. Koliko je vremena prošlo od kada ste prvi put pomogli nekome? Kako je to izgledalo? Pa pre jedno 6 dana otprilike je bio zadnji poziv. Nema poziva tako često, narod je još uvek sramota, ali hvala Bogu možda i nije bilo toliko hitnih slučajeva, tako da. Da li ste sami doneli ovu odluku? Šta kaže supruga? Da, sam sam donao odluku, supruga me podržava, klinci me podržavaju i tako. Posle vaše teške situacije, koliko znamo, imate sada auto, počeli ste da radite. Tako je, supruga i ja smo se zaposlili, onda smo kupili moj prvi auto i ispunio sam ono obećanje koje sam dao sam sebi da tog trenutka kad budem kupio auto da ću krenuti da pomažem ljudima. I recite mi, dokle tako, kada će se sve to završiti, ima li kraja, mesec, 2, 3, godinu, 2, da li ste dali sebi neki rok? Ne, naravno, pa roka nema kraja, jednostavno idemo do kraja, pomažemo ljudima koliko god smo u mogućnosti. Da li je neki interesantan slučaj ostao u sećanju, nešto što ćete pamtiti od tih prevoza koje ste imali do sada? Pa, znate kako, svaka osoba koju sam vozio je specifična za sebe. Eto, vozio sam jednu ženu u Bagrdan, ona je zvala me oko 3 ujutru, pitala me trebao je prevoz, rekla mi žena da ima penziju samo 11.000 dinara mesečno, rekla da će se oduži kad bude penzija, ja sam rekao naravno ne treba ništa i to je to. I još mi na kraju recite, šta kažu kolege, prijatelji, društvo? Pa, ljudi su u principu zadovoljni, zvali su me povodom oglasa mnogi ljudi koji žele isto da se uključe, da rade isto što ja, da me odmene kad nisam u mogućnosti, tako da je to super stvarno. Neka poruka za sve ostale? Pa, ljudi budimo humani jer jednostavno kad bi svako nešto malo učinio, ovaj svet bi bio mnogo lepše mesto za sve nas. Hvala vam još jednom, čestitke na ovim gestovima koje imate i zaista pokazujete to i u narednom periodu, a verujem da će vam se vratiti na najbolji mogući način. Hvala vam i prijatno. Eto, toliko za ovo uključenje iz Jagodine. Bila je to priča o humanom Jagodincu Stevanu Saviću, koji zaista za ove gestove zaslužuje i komplimente i čestitke. Marija? Hvala Dejane na ovoj lepoj priči.